Zdravo, zdravo. Evo jedna brza poslastica, jelo mi se slatko. Znači sve je spremno, umutila šlag, oprala i isekla jagodice sveže. U svaku činiju sam stavila na dno, znači mljeveni keks, mrvljeni. A ovo je napravljena, znači puding od vanile na soja mlijeku sa malo stevije i dodala sam još 2 kašike čija semenki. Znači za sina koji dolazi iz teretane treba mu proteinski, a i za mamu da malo dobije na masi. I šta sad? Sad ovo se dotle ohladilo, a pošto se to hladi, mama je skuvala i kafu i dodat ćemo jedan šlag. A sad ću ovo dekorisati. Evo, prosto i divno. Vidite kako je lijepo. Prosto, lak, jednostavan recept. Ko hoće može da bude skroz postan. Može da bude s više šlaga ko voli, sa manje šlaga. I dodaš jagodice. To je to. Prijatno.